mec. Sad ćemo malo da im damo i nekog meca. E, evo, jeti, nije nekog, nego ima. Samo tako. I meso, i sa mesom. Hajde da vidimo ovaj. Hajde, mec. Mec. Hajde vidim, jedi. Pa hajde jedi, bok ti. Nećeš. Ako nećeš kuvano meso, onda ja ne mogu ništa ti pomognem. Evo, Josi, to je to. To je to, jedi, Dejan, čupa art. Znači, kuvano meso. Imaju, vidite, da ne bude ovako, onako, sve živo. To je to. C, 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 c.